Samo da vas pitam, vi ste ribolovac. Da. Šta kažu ribolovci? Pa ništa, šta će da kažu, ovo je mnogo ladna voda. Dete ko zna, da li znaju, ne zna da pliva, nemam pojma, ali šta je tražila ovde, ako je tela da opere patike, mogla je tamo na ono jezero da opere patike. A ovde je klizavo... A to je hidroelektrana radila i voda je bila, eno, vidite onu senku tamo. Voda je bila velika. Još jedno metar iznad. Puštena je bila, ja mislim da su radile oba dve turbine, puštena bila je do kraja. I to je bilo mnogo brza voda, sumnjam da bi neko bilo i kakav plivač da bi mogao da bi pomogne. Ali kažem, ono što sam video na snimku, video sam da se tu pojavile jedan put i jedan put dole se pojavile i to je bilo sve. A bilo tamo jedan ribolovac sa druge strane? Jedan ribolovac je bio s one strane, on je posle toga trčao. Od ozgo su dve žene krenule, jedna je pokušala kako bi... Devojka i muškarac. Da. Ova devojka je, evo to vi ja znamo, od Živorada Stankovića. Ne znam koje su bile, jer na snimku nisam mogao da ih prepoznam. Potrčile se, ona je skočila, ali nije jedna je skočila i posle čak dole, kaže i to dobar plivač, i kaže čak dole morala da izađe voda i nju nosim. Dobro, evo sad ćemo zajedno, ja ovo ću postaviti pitanje. Zašto ova ograda? Evo, to je moja prva... Ne, ne, zašto ova ograda nije izvučena do kraja? Ona nije bila ranije do kraja dovde. Ona je bila samo gore i tamo do onaj deo. A onda su sad, prošle godine su ovo namestili. Od ozgo do ovde da ne idu. Pa dobro, ali mogli su da izvuku... Mogli su. Da izvuku, da to bude opomena da tu ne sme da se... U pravu si, Nešo, potpuno si u pravu. Samo ovaj... I deca ne razmišljaju. I da su izvukli skroz ovde, ja gledam, stalno sam u ribe. Ja sam pre 4-5 godine imao prilike, bio sam s one strane letnje vreme, pecao sam ribu. I onda su deca skakala ovde unutra, kad je voda puštena. I morao sam, ja sam onda to, i moji znaju, ovde i deca koja su bila. Jednog sam tamo izvukao, spasio sam od drugog, čak dole na ono, na kraju one krivine dole sam, on nije znao da pliva. Jedva smo izašli. Dobro, to su skakali možda neki koji misle da znaju da plivaju. Ovo, ma to su deca sve od 13, 12, 13, 14 godina. Ali znači, moje prvo pitanje je zašto ograda nije izvučena do kraja. To je jedno. Drugo, vi lovite ovde i kad je Nešava velika. Ova sad hidroelektrana u kojoj meri je uticala na riblji fond? Pa znaš šta, od kako je počela da radi ova centrala, vrlo malo se riba ima u Nišavu. Najverovatnije, kada puste tu vodu od ozgo, kada radi centrala, ona je dosta ladna, utiče na ovo i da li riba ide gore ili ide dole. Važno, evo ja u zadnji, ne vem li ga, ne, samo plaćam dozvola. Ovde ste pokušali sad, nema ništa? Nema ništa. Ja sam tu skoro svaki dan. Skoro svaki dan. Ako nisam s ove strane, ako je puštena voda, onda sam s one strane tamo pravi mali vir i onda tamo. Vrlo, evo zadnje. Pogledajte ovo zeleno. Dokle voda? Dotle ide voda. Da. Dotle ide voda. Pa dotle je i bila voda. Onda je... Jer on, kako je si lazila čučeći, ona se je svukla tu. Ona je, ja kako sam gledao, ona išla je ovako. Da, da, nemojte, nemojte, ne, ne. Išla je tako. Znam. Kad je došla do ovde, valjda su se joj to kliznule noge. Odjednom se joj noge otišle. Da. Odjednom su joj otišle noge. Tu je propala, jer ona je tu najbrža. I samo je tamo izašla. Da. I onda posle dole, gde je oni brzak, baš gde je brzak. E, tu se ponovo pojavila i više se nije pojavila. Drugo moje pitanje, zašto se kad puštaju vodu na mostovima ne stavi neki signal zvona da će pušte vodu, leti, je to veoma opasno. Ne znam nešto, ja nemam reći, stvarno, prvo mi ribolovci smo mnogo izgubili od kako su ovo uradili. Možda je dobro to za državu, možda je dobro za ne znam šta, a mi smo izgubili mnogo. Od tada mi ne možemo da uvatimo malte ne da platimo dozvolu. Tako je. Ne možemo da uvatimo ribu da platimo dozvolu. Iako uvatimo, uvatimo po 3-4 krkuške, jednog, dva, tri klena i to je sve.